Dobar dan, danas ste na kanalu Jovan Kostić. Ljudi, imam jedno kratko obaveštenje. Za vikend 19. u subotu i može 18. u petak. Ko želi, neka se javi u komentar, pa ako želi neko da mi pomogne za snimanje Jaser Projekta 10. Slobodno javite se u komentar ili ko ima mene za prijatelja na Facebooku, na bratovom Facebooku Marko Kostić, na pozadini nešto crvena zvezda, na Marakani smo, neka napišu poruci ili u zadnjem videu koji je bio pitanje i odgovori, neka mi napišu u komentaru. U stvari može u ovom videu da mi napiše. Znači, do petka je zadnji rok za javljanje. Vidimo se vrlo skoro. Ćao!